Zdravo svima! Ako želite da učite srpski na prirodan način, na pravom ste mestu. Video koji upravo gledate sadrži 13 priča na srpskom za početnike, tako da uz ovaj video možete vežbati slušanje kao i čitanje na prirodan način. Ukoliko vam se sviđa ovaj način učenja srpskog jezika, u opisu ovog videa ću ostaviti moj kurs koji sadrži još dosta ovakvih priča, kao i još materijala za učenje srpskog na prirodan način kroz Comprehensible Input. Uživajte! Dva čoveka sede u kafani. Kafana je stara. Na stolu su dva piva. Jedan čovek se zove Srba. Drugi čovek se zove Zoki. Srba gleda Zokija. Zoki gleda Srbu. Srba pita: imaš li auto? Zoki kaže: imam. Srba klimne glavom. Zoki pita: imaš li ženu? Srba kaže: nemam. Zoki se nasmeje. Srba pita: imaš li kuću? Zoki kaže: imam. Srba pita: imaš li decu? Zoki kaže: nemam. Zoki pije pivo. Srba pita: imaš li novac? Zoki kaže: nemam. Srba se nasmeje. Zoki pita: imaš li posao? Srba kaže: imam. Zoki pita: imaš li vremena? Srba kaže: nemam. Srba pita: imaš li brata? Zoki kaže: imam. Srba pita: imaš li sestru? Zoki kaže: nemam. Zoki pita: imaš li prijatelje? Srba kaže: imam. Zoki pita: imaš li plan? Srba kaže: nemam. Oni se smeju. Srba pita: imaš li san? Zoki kaže: imam. Zoki pita: imaš li strah? Srba kaže: imam. Kafana je tiha. Srba pita: imaš li sreću? Zoki kaže: nemam. Zoki pita: imaš li nadu? Srba kaže: imam.
Srba i Zoki ćute. Onda Srba pita: imaš li još pitanja? Zoki kaže: imam. Zoki pita: imaš li još odgovora? Srba kaže: nemam. Oni se smeju. Srba i Zoki sede u kafani. Oni pitaju, oni odgovaraju. Imam, nemam. U gradu Nišu, u centru, na istom mestu, svaki dan je sedeo jedan čovek. Niko nije znao ko je on. Niko nije znao odakle je. Niko nije znao kako se zove. Ali svi su ga znali. Zašto? Jer je uvek svakom ko prođe rekao: dobar dan. Bio je crven u licu. Uvek. Imao je crnu kosu sa sedim zulufima. Bio je sveže obrijan. Svaki dan. Imao je čistu košulju. Uvek istu. Belu. I sedeo je sam. Na istoj klupi. Svaki dan. Izgledao je izgubljeno. Ali uvek je govorio: dobar dan. Prođe žena sa detetom. Dobar dan, kaže čovek. Dobar dan, kaže ona. Prođe mladić sa slušalicama. Dobar dan, kaže čovek. Dobar dan, kaže mladić. Prođe starija gospođa. Dobar dan, kaže čovek. Dobar dan, kaže ona. Prođe turista. Dobar dan, kaže čovek. Dobar dan, kaže turista, iako ne razume šta znači. Svi mu kažu dobar dan. Niko ne pita kako ste. Niko ne pita treba li vam nešto. Niko ne pita ko ste vi. Ali on uvek kaže dobar dan. Svakog dana sedi. Svakog dana gleda. Svakog dana kaže dobar dan. I tako. Ponedeljak, dobar dan. Utorak, dobar dan. Sreda, dobar dan. Četvrtak, dobar dan. Petak, dobar dan. Subota, dobar dan. Nedelja, dobar dan. Svaki dan, opet i opet. Ljudi ga znaju, ali ga ne poznaju. On samo sedi i govori dobar dan. Jednog dana bilo je oblačno, hladan vetar, malo kiše, ljudi žure. Čovek sedi na klupi, kao i uvek. Kaže jednoj ženi dobar dan. Ona samo klimne glavom. Kaže jednom detetu dobar dan. Dete maše. Onda dolazi jedan deda. Ide sporo, sa štapom i kapom. Čovek ga pogleda i kaže dobar dan. Ali deda ništa ne kaže. Prolazi, ćuti.
Prvi put niko ne odgovara. Čovek gleda za njim, zbunjen. Ali onda deda se okreće. Samo se nasmeši i ode. Deda je nestao iz vida. Čovek sedi, ćuti. Po prvi put nema dobar dan. Samo tišina. Prođe mlada žena. On ništa ne kaže. Prođe čovek sa psom. On ćuti. Njegovo lice više nije crveno. Izgleda kao da će zaplakati. Sam. Na klupi. Posle sat vremena. Deda se vraća. Nosi kese. Iz jedne kese miriše roštilj. Iz druge kese zveckaju flaše. Deda dođe do čoveka. Sedne pored njega. Izvadi činije. Stavi meso. Stavi pljeskavicu. Ćevape. Luk. Stavi hleb. Stavi soseve. Izvadi 2 flaše piva. Pogleda čoveka. I kaže: Dobar dan, sine. Čovek ga pogleda. Očima punim suza. Tata. Da, kaže deda. Dugo sam te tražio. Ali kako? Video sam te ovde. Svakog dana govoriš dobar dan. Svima. Nije te bilo godinama. Nije ni tebe bilo. A sad smo ovde. Zajedno. Sa roštiljem i sa pivom. Dobar dan. Najbolji dan. Sede. Jedu. Ćute. Pa se smeju. Pa opet jedu. Ljudi prolaze. Svi gledaju. Neko kaže: Jao, kako miriše. Neko pita: Mogu li da sednem? Čovek pogleda dedu. Deda klimne glavom. Naravno. Al prvo se kaže dobar dan. Dodaje čovek. Sutradan na istoj klupi sede 2 osobe. Čovek i deda. I zajedno govore. Dobar dan. Prođe dečak. Dobar dan, kaže on. Prođe devojka. Dobar dan. Prođe policajac. Dobar dan. Prođe pas. Laje. Ali ne kaže ništa. Dobar dan. Kažu oni i smeju se. Svi se osmehuju kad ih vide. Svi imaju bolji dan. Jer 2 čoveka, nekada stranci, sad otac i sin. Sad prijatelji. Sad dobri ljudi koji sede na klupi i govore. Dobar dan. Bila jedna žena. Žena je živela u Beogradu. Svakog dana je išla u park. Svakog dana je sedela na istoj klupi. Svakog dana je hranila golubove. I svakog dana je govorila istu reč. Ćao.
Žena je volela da kaže tu reč. Ćao svima. Kada prođe dete, ona kaže ćao. Kada prođe baba, ona kaže ćao. Kada prođe deda, ona kaže ćao. Kada prođe pas, ona se nasmeje i kaže ćao. Kada prođu golubovi, ona kaže ćao. Golubovi slete na klupu i slušaju je. Žena im svaki put kaže ćao, ćao, ćao. Ponekad im kaže i tiho, kao tajnu, ćao. Golubovi je gledaju zbunjeno, kao da razmišljaju. Šta znači ovo ćao? Ali žena nastavlja. Ona uživa. Sunčan dan u parku. Golubovi oko nje i svuda se čuje ćao, ćao, ćao. Prođe muškarac sa šeširom. Žena kaže ćao. Prođe devojka sa kafom. Žena kaže ćao. Prođe biciklista koji žuri. Žena kaže glasno ćao. I biciklista se nasmeje. Tako je bilo mnogo dana. Tako je bilo mnogo nedelja. I svi su već znali za ženu koja uvek govori ćao. Jednog dana bilo je hladno. Oblaci su bili veliki. Parkom je išao ljut čovek. Lice mu je bilo crveno. Nešto je tražio. Žena ga vidi i kao uvek kaže ćao. Čovek stane, pogleda je i kaže ljuto to su moji golubovi. Žena trepne, malo zbunjena. Ćao. Čovek nastavi. Već nedelju dana ih nema. Znači ti ih hraniš. Žena pogleda golubove oko sebe. Golubovi pogledaju čoveka. I odjednom, kao hor, ćao. Čovek se zbuni. Gleda u ženu. Gleda u golubove. Golubovi ponove ćao. Čovek tiho kaže ćao. I okrene se i ode kući. Kada je stigao kući, otvorio je vrata. A tamo golubovi. Svi njegovi golubovi. Čovek kaže radosno: konačno ste se vratili. Zar je moja hrana loša? Golubovi ga gledaju i kažu: nije to, nego smo sve ovo vreme učili da kažemo tu reč. Ćao. Čovek ih gleda, zbunjen, otvorenih usta. Onda tiho, stidljivo kaže: ćao.
Golubovi veselo polete po sobi. Čovek se nasmeje prvi put tog dana. A negde daleko, u parku, žena sedi na svojoj klupi. Hrani golubove i kaže: "Ćao." I ptice je slušaju kao da je razumeju i kao da se osmehuju. A možda jednog dana svi golubovi u Beogradu reći će isto: "Ćao." Jedan čovek se zove Petar. Petar sedi u svojoj sobi. On pije kafu. Petar razmišlja: šta da radim svakog dana? Petar gleda u kalendar. On vidi dane u nedelji. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Petar ponovo razmišlja: šta da radim u ponedeljak? Šta da radim u utorak? Šta da radim u sredu? Šta da radim u četvrtak? Šta da radim u petak? Šta da radim u subotu? Šta da radim u nedelju? Petar uzima papir. On uzima olovku. Petar pravi plan. Ponedeljak. Petar piše: u ponedeljak učim engleski. Petar voli ponedeljak. U ponedeljak Petar uvek uči engleski. Posle ponedeljka dolazi utorak. Petar gleda papir. Šta da radim u utorak? Petar malo razmišlja. Onda piše: u utorak idem u teretanu. Petar voli utorak. U utorak Petar ide u teretanu. Posle utorka dolazi sreda. Petar ponovo gleda papir. Šta da radim u sredu? Petar se smeje. U sredu pijem kafu sa prijateljem. Petar voli sredu. Sreda je miran dan. U sredu Petar pije kafu. Posle srede dolazi četvrtak. Petar ponovo razmišlja. Šta da radim u četvrtak? On piše: u četvrtak
čitam knjigu. Petar voli četvrtak. U četvrtak Petar čita knjigu. Posle četvrtka dolazi petak. Petar je srećan. On voli petak. U petak gledam film. Petar voli filmove. U petak Petar gleda film. Posle petka dolazi subota. Petar se smeje. Subota je super. Petar piše: u subotu idem u park. Petar mnogo voli subotu. U subotu nema posla. U subotu Petar ide u park. Posle subote dolazi nedelja. Petar polako čita svoj plan. Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja. Petar još nema plan za nedelju. On razmišlja. Razmišlja dugo. Onda kaže: u nedelju idem u crkvu, a posle toga ne radim ništa. Petar je veoma srećan. Sada Petar ima plan za svaki dan. U ponedeljak uči engleski. U utorak ide u teretanu. U sredu pije kafu. U četvrtak čita knjigu. U petak gleda film. U subotu ide u park. U nedelju ne radi ništa. U nedelju ide u crkvu. A posle toga ne radi ništa. Petar gleda svoj plan i smeje se. Dobar plan. U jednoj maloj prodavnici brze hrane živela su dva dobra prijatelja. Jedan se zvao Pljeskavica, a drugi se zvao Ćevap. Pljeskavica je bila velika, okrugla i mirisna. Ćevap je bio mali, dugačak i začinjen. Živeli su u frižideru sa drugom hranom. U frižideru su bili pomfrit, kupus, sir, paradajz, majonez, kečap i jedna ljuta paprika. Svakog dana ljudi ulaze u prodavnicu. Neko kaže: daj mi pljeskavicu. Neko kaže: ja hoću ćevape. Hrana ide napolje.
neko bude pojeden. Ali jednog dana sve se promenilo. Bilo je podne. Napolju je bilo sunčano i toplo. Unutra, u frižideru, pljeskavica i ćevap su pričali. Šta misliš, da li će neko doći po mene? Pitala je pljeskavica. Ćevap je pogledao dole i tiho rekao: ne znam. Svi te vole, svi te žele, ali ti si još ovde, kao i ja. Pljeskavica je ćutala. Možda jednog dana pobegnemo, rekla je. Jednog dana, nasmejao se ćevap. Ne, pobeći ćemo danas. U tom trenutku vrata prodavnice su se otvorila. Zazvonilo je na vratima. Ušao je čovek, visok, sa velikim šeširom i sa velikim apetitom. Dobar dan, rekao je. Dobar dan, rekao je prodavac. Ja želim jednu veliku pljeskavicu, sa svim, sa lukom, sa sirom, sa kupusom, sa ljutim. Odlično, rekao je prodavac. Pljeskavica se uplašila. Ćevap ju je gledao. Ne ideš, šapnuo je on me traži, rekla je ona. On me gleda, on me hoće. Ako sad ne pobegnemo, nikad nećemo, rekao je ćevap. Kako? On je tu. Prodavac je tu. Kamere gledaju. Imam plan, rekao je ćevap. Slušaj. Prvo, ja bacam kečap. Onda on gleda u pod. Ti skočiš, ja bacam salvete. Svi se zbune. Onda trčimo. Ludo je, rekla je pljeskavica, ali bolje nego biti u stomaku. Ona je klimnula glavom. Srce joj je kucalo. Prodavac je otvorio frižider. Evo vaša pljeskavica, rekao je. Ćevap je skočio i udario flašu kečapa. Kečap je pao na pod. Prskao se svuda. Prodavac se zbunio. Šta je sad ovo? Pljeskavica je iskoristila trenutak. Skočila je, pala na pod, počela da se kotrlja. Ćevap je bacio salvete u vazduh. Salvete su letele svuda. Ljudi su gledali. Niko ništa nije razumeo. Čovek sa velikim šeširom je viknuo. Zašto moja hrana beži? Ćevap je skočio pored pljeskavice. Trči, viknuo je. Vrata su se lagano zatvarala, ali pljeskavica je stigla. Provukla se. Ćevap za njom. Bili su na polju. Uspeli smo, rekla je ona. Još ne. Trči. Trčali su kroz ulicu. Prošli su pored pekare.
prodavnice igračaka, frizerskog salona i jednog psa koji ih je gledao. Pst, rekao je ćevap. Ne gledaju psa. Pas je pojurio za njima. Lajao je. Ćevap je bacio komad kupusa. Pas je zastao i počeo da jede. Bravo, rekla je pljeskavica. Hvala. Naučio sam to od sendviča. Stigli su do parka. Veliki park. Sa drvećem, sa pticama, sa ljudima koji se šetaju. Seli su pod jedno drvo. Uspjeli smo, rekla je pljeskavica. Slobodni smo, rekao je ćevap. Prvi put na suncu, prvi put na travi. Gde ćemo sad? Pitala je ona. Gde god želimo. Mi smo slobodni, u šumu, na more, u bioskop, samo ne nazad u frižider. Rekli su zajedno i nasmejali se. Svakog dana šetaju. Svakog dana gledaju svet. Skrivali su se ponekad. Ljudi su ih čudno gledali, ali niko ih nije pojeo. Niko ih nije uhvatio. Jedna baka im je dala kačkavalj. Jedan dečak im je doneo mali šator za igračke. Tako su dobili kuću. U parku. Jednu noć gledali su zvezde. Prijatelji? Pitala je pljeskavica. Zauvek, rekao je ćevap. Bio jedan dečak. Zvao se Nemanja, ali zvali su ga Neca. Neca je svakog dana išao gradom i pitao ljude kako su. Čim vidi nekog, kako ste? Ljudi su mu odgovarali kratko. Dobro, nije loše. Može da bude bolje. Ali niko nikada nije pitao Necu kako je on. To je Necu ponekad pogađalo. Jednog dana Neca je bio tužan. Bio je veoma tužan. Ali i pored toga išao je gradom i pitao ljude kako su. Vidi čoveka. Kako ste? Vidi ženu. Kako ste? Vidi dete. Kako si? I dobijao je uobičajene odgovore. Ali njega niko nije pitao ništa. Sve do jednog trenutka. Neca je prišao jednoj babi i rekao: kako ste? Baba se nasmejala. Dobro sam, sine. I onda ga ona upita: a ti? Kako si ti? Neca se iznenadio. Konačno da i njega neko pita nešto. On tiho reče: tužan sam. Uginuo mi je pas. Baba klimnu glavom. Dođi sa mnom. Neca nije znao kuda idu.
ali je pošao sa njom. Kad su ušli u njeno dvorište, desilo se nešto neverovatno. Odjednom je 10 pasa potrčalo ka njima. Neki su bili veliki, neki su bili mali, neki su bili srednji. Svi su trčali pravo ka Neci. Neca se zbunio, ali onda ih je pogledao i pitao: kako ste? Psi zalajaše u glas. Kao da su hteli da kažu: odlično smo. Psi su skočili oko Nece. Gurali ga njuškom. Lizali mu ruku. Mahali repom. Igrali su se sa njim. Neca je tako proveo sljedeća 2 sata. Trčao je sa psima. Gledao ih kako se igraju. Smejao se. I više nije bio tužan. Kad je došlo vreme da krene kući, Neca reče psima: hvala vam, drugari. Kako ste sada? Psi ponovo zalajaše. Kao da kažu: srećni smo što si došao. Neca se zahvalio babi. Hvala vam puno. Baba se nasmešila. Dođi kad god hoćeš, sine. Neca je otišao kući i razmišljao je. Možda je ponekad dovoljno samo da nas neko pita kako si. I tog dana Neca je naučio važnu stvar. Ponekad jedno jedino kako ste može da promeni ceo dan. U jednoj maloj kući živi jedan deda. On se zove Mile. Mile živi sam. On nema ženu. On nema ni decu. Kuća je mirna. Ponekad je i previše mirna. Jutro je. Sunce polako izlazi. Mile sedi za stolom. Ispred njega je kafa. Mile pije kafu. On gleda kroz prozor. Mile razmišlja o svom životu. On se osjeća usamljeno. U kući nema nikoga. Mile uzdiše. On tiho kaže: kako bi bilo lepo imati nekoga s kim bih mogao da pijem kafu. Posle toga Mile nastavlja da pije kafu. Prođe 5 minuta. Odjednom Mile čuje neki zvuk.
Mile podigne glavu. On sluša. Opet se čuje zvuk. Mile gleda prema prozoru. Prozor je otvoren. Kroz prozor ulazi mačak. Mačak je narandžast. Mačak ima duge brkove. Mačak skače na sto. Mile gleda mačka. Mačak gleda Mileta. Onda mačak kaže: ja želim da pijem kafu s tobom. Mile širom otvori oči. On ne veruje. Mile se čudi. On ponovo gleda mačka. Ti pričaš? Da. Nego daj tu kafu. Mile počinje da se smeje. Mačak se smeje. Naravno, mačak ne pije pravu kafu. Mile mu daje mleko. Mačak pije mleko. Mile pije kafu. Oni sede zajedno. Mile više nije sam. Mačak kaže: moje ime je Žuća. Drago mi je, Žućo. I meni. Od tog dana Mile i Žuća žive zajedno. Oni postaju najbolji prijatelji. Svako jutro sede za stolom. Mile pije kafu. Žuća pije mleko. Oni pričaju. Oni se smeju. Posle doručka idu u dvorište. Mile hoda. Žuća hoda pored njega. Ponekad Žuća trči. Ponekad skače. Ponekad juri leptira. Mile gleda Žuću. On se smeje. Posle šetnje vraćaju se kući. Mile čita novine. Žuća sedi pored njega. Ponekad Žuća spava. Ponekad sluša. Ponekad gleda kroz prozor. Uveče Mile pravi večeru. Žuća čeka hranu. Mile jede večeru. Žuća jede svoju hranu. Posle večere
gledaju televiziju. Mile gleda televiziju. Žuća gleda Mileta. Ti ne gledaš televiziju? Ne. Ja gledam tebe. Mile se smeje. Žuća se smeje. Kada dođe noć, Mile ide na spavanje. Žuća ide sa njim. Mile leži u krevetu. Žuća leži pored kreveta. Pre spavanja Mile kaže: Laku noć, Žućo. Žuća odgovara: Laku noć, Mile. Mile zatvara oči. On je srećan. Više nije usamljen. Sada ima prijatelja. I to najboljeg prijatelja. Jednog jutra Mile se probudi. On otvori oči. U kući je tiho. Mile se osmehne. Dobro jutro, Žućo. Nema odgovora. Žućo. I dalje nema odgovora. Mile ustane iz kreveta. On gleda oko sebe. Žuće nema. On ide u kuhinju. Nema Žuće. Ide u dnevnu sobu. Nema ga ni tamo. Prozor je otvoren. Mile gleda kroz prozor. Nema Žuće. Mile izlazi napolje. On viče: Žućo! Niko ne odgovara. Mile traži svuda. Ali Žuće nema. Mile se vraća kući. Seda za sto. Pije kafu. Ali je tužan. Da li ću zauvek biti sam? Prolazi jedan dan. Žuće nema. Prolazi drugi dan. Žuće nema. Prolazi treći dan. Mile sedi i pije kafu. Tužan je. Odjednom čuje zvuk. Opet čuje zvuk. I opet. I opet.
Mile ustaje. Gleda ka prozoru i vidi žuću. Ali žuća nije sam. Pored njega je jedna crna mačka. Pored crne mačke su dva mačića. Jedno mače se zove Rajko. Drugo mače se zove Trajko. Mile se nasmeje. Žućo, žuća kaže. Zdravo, Mile. Ovo je moja porodica. Mile gleda. Crna mačka sedi mirno. To je Mica. Rajko skače. Trajko trči. Mile se smeje. Ulazite. Žuća ulazi kroz prozor. Mica ulazi kroz prozor. Rajko i Trajko skaču za njima. Kuća odjednom postaje živa. Rajko trči po sobi. Trajko skače na stolicu. Mica sedi i gleda sve. Žuća sedi pored Mileta. Mile se smeje. Sljedećeg jutra Mile pije kafu. Žuća pije mleko. Mica, crna mačka, pije mleko. Rajko pije mleko. Trajko pije mleko. Svi su zajedno. Mile više nije sam. On gleda svoju novu porodicu i kaže: sada je sve dobro. Svi vole sunce. Svi vole kad je toplo. Svi osim Miće. Mića je puž. On voli kišu. Već mjesec dana nema kiše. Mića je tužan. Ne izlazi iz svoje kućice. Ne izlazi danima. Ne izlazi noćima. Samo čeka kišu. Ali onda krenula je kiša. Krenula je jaka kiša. Pljusak. Mića je izašao iz svoje kućice. Srećan je što pada kiša.
Veoma je srećan. Tako srećan da je odmah krenuo u avanturu. Razmišljao je. Da li još neko voli kišu kao ja? Moram da ga upoznam. Put ga je vodio kroz mokru travu. Trava je bila hladna i klizava. Mića je voleo to. Posle dugog puta čuo je tihi glas. Glas je govorio: konačno kiša. Konačno. Mića je prišao bliže. Video je puža golaća. Ćao, ja sam Mića. Ćao, ja sam Steva. Voliš li kišu? Steva se nasmeja. Volim. Kiša je najbolja. Zašto je najbolja? Pa, jer mogu da klizim brže. Steva je kliznuo levo. Steva je kliznuo desno. Smejao se. I Mića se smejao. Hajde sa mnom u avanturu. Hoću. Išli su dalje kroz kišu. Sa neba su padale velike kapi. Zemlja je mirisala na vlagu. Odjednom su čuli neki zvuk. Na jednom listu sedela je žaba. Zdravo, ja sam Mića. A ja sam Steva. Žaba im mahnu. Zdravo, ja sam Jana. Mića pita: Jano, voliš li ti kišu? Žaba se nasmeja. Naravno da volim. Zašto? Jer kad pada kiša, listovi su mokri. A kad su mokri, ja klizim kao šampion. Jana je skliznula sa lista u baricu. Vidite, super je. Mića i Steva se smeju. Hajde sa nama u avanturu. Hoću. I tako su nastavili troje. Išli su kroz blato. Išli su kroz barice. Kiša je padala jače i jače. Svi su bili srećni. Posle nekog vremena čuli su tihi šum. Kao da neko kopa u zemlji. Odjednom se pojavi glista. Zdravo, ja sam Mića. A mi smo Steva i Jana. A ja sam Stana. Stano, voliš li ti kišu? Glista se nasmeja stidljivo. Volim mnogo. Zašto? Jer kad pada kiša, zemlja je mekša. A kad je zemlja mekša, ja mogu da kopam duže. Stana je malo zakopala u zemlju i vratila se. Mića kaže:
Hoćeš sa nama u avanturu? Hoću. I tako su krenuli 4. Puž Mića, puž Golać Steva, žaba Jana, glista Stana. Svi su voleli kišu, svaki na svoj način. Išli su zajedno, smejali se zajedno, klizali se zajedno. I onda je Mića rekao: mislim da sam našao odgovor. Ko voli kišu kao ja? Prijatelji ga pogledaše i rekoše: mi. Mića se nasmejao. Bio je to najlepši dan posle mnogo dana bez kiše. Kiša je padala, prijatelji su šetali i niko više nije bio tužan. Jer ponekad kiša donosi najlepše avanture i najlepša prijateljstva. Miš je voleo jesen. Jesen je donela lišće. Lišće pada sa drveta. Pada jedan list. Pada drugi list. Pada mnogo listova. Miš gleda lišće. Lepo je, kaže miš. Miš ide u park. U parku ima drveća. Ima lišća svuda. Na stazi, na klupi, na mišu. Jedan list padne na glavu miša. Aha, novi šešir, kaže miš. Miš stavi list na glavu. Hoda po parku. Deca gledaju miša. Smeju se. Pogledaj, miš ima šešir, kažu. Miš je ponosan. Hoda kao gospodin. Polako, mirno. Duva vetar. List, šešir, odleti. Miš trči za šeširom. Stani, moj šešir, viče. Trči preko lišća. Na kraju miš uhvati list. Uf, uhvatio sam te, kaže. Posle miš nađe kesten. Ovo je moja lopta, kaže. Šut. Gol. Miš se smeje. Ptice ga gledaju. Čudni miš, kaže jedna ptica. Ali veseo, kaže druga. Posle pada kiša. Miš uzme list, stavi list kao kišobran. Ali miš je ipak mokar. Haha,
Nije važno, kaže. Jesen je lepa, dodaje. Kiša stane, sunce sija. Miš sedi ispod drveta. Jede semenke. Gleda lišće. Jesen je lepa, kaže miš. I tiha, i šarena, i mirišljava. Vetar lagano duva. Miš zatvara oči. Spava u parku. Ispod žutog lišća. U jednom malom gradu u Srbiji živi jedan čovek. On se zove Nenad. Nenad voli mir. On voli tiha jutra. On voli svoju rutinu. Ovako izgleda njegova jutarnja rutina. Svako jutro Nenad ustaje u 6 sati. Sat pokazuje 6. Nenad otvara oči. On ustaje iz kreveta. On zeva. On se proteže. Posle toga ide u toalet. Onda pere zube. On pere zube pažljivo. Njegovi zubi su čisti. Posle toga Nenad se oblači. On oblači majicu. On oblači pantalone. On oblači jaknu. Sada je spreman. U kući živi i jedan pas. Pas se zove Mića. Mića je veseo pas. Mića voli Nenada. Nenad voli Miću. Posle oblačenja Nenad hrani Miću. Mića je gladan. On brzo jede hranu. Posle doručka Mića maše repom. Mića zna šta sledi. Sledi šetnja. Nenad uzima povodac. Mića je veoma srećan. Oni izlaze iz kuće. Oni idu u park. Jutro je mirno. U parku ima malo ljudi. Nenad voli to. Mića trči po travi.
On njuška drveće. On njuška cveće. On njuška klupe. Nenad se smeje. Oni polako šetaju stazom. Ptice pevaju. Sunce polako izlazi. Nenad gleda drveće. On duboko diše. Svež vazduh mu prija. Mića vidi drugog psa. On prilazi psu. Psi se njuškaju. Posle toga nastavljaju šetnju. Nenad seda na klupu. Mića sedi pored njega. Nekoliko minuta gledaju park. Sve je mirno. To Nenad mnogo voli. Posle šetnje vreme je za povratak kući. Nenad i Mića izlaze iz parka. Usput Nenad staje kod pekare. On kupuje burek. On kupuje i jogurt. Nenad voli burek. Nenad voli i jogurt. Sa burekom i jogurtom vraća se kući. Mića ide pored njega. Ubrzo stižu kući. Nenad seda za sto. Na stolu su burek i jogurt. Nenad doručkuje. On jede burek. On pije jogurt. Doručak je ukusan. Nenad je zadovoljan. Mića leži pored stola. Posle doručka Nenad pogleda na sat. Sada je 8:30. Nenad je sve završio. Oprao je zube, obukao se, nahranio je Miću, šetao je u parku, kupio je burek i jogurt, doručkovao je. Sada je vreme za posao. Nenad uzima svoju torbu. Pozdravlja Miću. Ćao Mićo. Mića maše repom i laje. Nenad izlazi iz kuće. On ide na posao. To je Nenadova
jutarnja rutina. U Beogradu živi jedan čovek. On se zove Dragan. Dragan ima sina. Sin se zove Saša. Saša je mali dečak. Saša mnogo voli svog tatu. Dragan svakog dana ide negde. Nekad ide na posao. Nekad ide u prodavnicu. Nekad ide kod prijatelja. Nekad ide na put. Saša uvek ima isto pitanje. Tata, gde ideš? Dragan se smeje. Idem na posao. Saša klima glavom. Sljedećeg dana Dragan uzima jaknu. Saša ga gleda. Tata, gde ideš? Idem u prodavnicu. Šta kupuješ? Kupujem hleb i mleko. Saša je srećan. On voli hleb. On voli i mleko. Jednog dana Dragan nosi torbu. Torba je velika. Saša gleda torbu. Tata, gde ideš? Idem na put. Gde? Idem u Novi Sad. Saša malo tuguje. On ne želi da tata ide. Kada dolaziš? Dolazim sutra. Saša se smeje. Dobro je. Sljedećeg dana Dragan pije kafu. Posle kafe uzima telefon. Posle telefona uzima jaknu. Saša odmah pita. Tata, gde ideš? Idem kod prijatelja. Kod kog prijatelja? Kod mog prijatelja Miloša. Da li Miloš ima sok? Dragan se smeje. Da, Miloš ima sok. Saša sada želi da ide kod Miloša. I ja idem. Dragan se smeje još više. Ne, ti ostaješ kod kuće. Saša se smeje. Uveče Dragan dolazi kući. Saša trči do vrata. Tata. Zdravo, Saša. Saša odmah pita. Gde si bio? Bio sam
kod Miloša? Da li Miloš ima sok? Da, ima mnogo soka. Saša se smeje. Sljedećeg jutra Dragan ponovo uzima jaknu. Saša ponovo pita: Tata, gde ideš? Idem na posao. Posle 5 minuta Dragan se vraća. Saša je iznenađen. Tata, zašto si ovde? Dragan gleda Sašu. Zaboravio sam telefon. Saša se smeje glasno. Tata, gde ideš sada? Sada stvarno idem na posao. Saša maše rukom. Ćao, tata. Ćao, Saša. Svaki dan je sličan. Dragan negde ide. Saša uvek pita: Tata, gde ideš? A Dragan uvek odgovara: Idem tamo i tamo. Noć je. Pada kiša. Grmi. Ulica je mokra. Jedan čovek stoji na ulici. On čeka taksi. Čovek gleda levo. Čovek gleda desno. Nema taksija. Kiša pada jako. Čovek je mokar. Posle nekoliko minuta stiže taksi. Taksi staje ispred čoveka. Čovek otvara vrata. On ulazi u taksi. Dobroveče. Dobroveče. Taksi je topao. Čovek uzdiše. Taksista pogleda čoveka. Gde ćemo? Ulica Patrijarha Pavla, broj 7. U redu. Taksi polako kreće. Kiša i dalje pada. Brisači rade brzo. Nekoliko sekundi je tišina. Onda taksista govori: Loše vreme večeras. Da, baš loše. Da li ste imali težak dan? Čovek malo razmišlja. Da, težak dan. Taksista klima glavom. I ja sam umoran. Ceo dan vozim taksi. Čovek gleda kroz prozor. Na ulici ima malo ljudi.
Svi žure. Kako se zovete? Zovem se Marko. Ja sam Milan. Drago mi je. Takođe. Taksi prolazi pored prodavnice. Prodavnica je puna svetla. Marko gleda svetla. Da li imate porodicu? Imam ženu i ćerku. A vi? Marko ćuti nekoliko sekundi. Nemam porodicu. Taksista ne govori ništa. Taksi nastavlja put. Posle malo vremena taksista ponovo govori. Izgledate tužno. Marko ćuti. Možda sam malo tužan. Zašto? Marko duboko uzdiše. Danas sam izgubio posao. Taksista polako klima glavom. Žao mi je. Radio sam 5 godina. I danas je gotovo. U taksiju je tišina. Čuje se samo kiša. Život je nekad težak. Da. Ali proći će. Marko gleda taksistu. Vi stvarno mislite tako? Da. I ja sam imao teške dane. Svi ih imaju. Marko klima glavom. Možda ste u pravu. Taksi staje. Stigli smo. Marko gleda kroz prozor. Ispred njih je bar. Bar ima žuta svetla. Ljudi unutra pričaju i smeju se. Marko gleda bar nekoliko sekundi. Taksista se okreće. Znate šta? Šta? Hajde da popijemo po jedno pivo. Marko je iznenađen. Stvarno? Da. Mislim da vam treba razgovor. Marko se nasmeši. Možda mi stvarno treba. Oni izlaze iz taksija. Kiša sada pada malo slabije. Oni ulaze u bar. U baru je toplo. Čuje se muzika. Oni sedaju za sto. Konobar donosi 2 piva. Marko pije pivo. I taksista pije pivo.
Oni pričaju. Pričaju o poslu. Pričaju o životu. Pričaju o kiši. Pričaju o gradu. Pričaju i smeju se. Vreme brzo prolazi. Oni sede u baru 2 sata. Posle 2 sata Marko ustaje. On se smeje. Sada izgleda drugačije. Više ne izgleda tužno. Hvala vam. Nema na čemu. Bilo mi je drago da pričamo. I meni. Marko izlazi iz bara. Kiša je stala. Ulica je mirna. Marko hoda polako. Sa osmehom na licu. If you enjoy this style of learning Serbian, I'll leave my full course in the description box below, which includes many more stories and beginner lessons based on comprehensible input. So if you're interested in that, please check it out. You can also test it out risk-free for 7 days, so if that sounds good, click the link in the description box below. I hope to see you there. Vidimo se.